Ovdje imam kilogram goveđeg mlevenog mesa, vi možete koristiti i svinjsko i pokazat ću vam kako da ga konzervirate u tegli. Prvo ću začiniti meso, dodat ću kašičicu soli. Dodat ću pola kašičice bibera i dodat ću kašičicu belog luka u granulama. 15 grama goveđeg želatina razmutit ću sa 40 ml hladne vode. Dodat ću i želatin i sve ću to promešati. Sjedinili smo smesu i sada ću ih ređati u tegle koje koristim sa širim otvorom. Uzimam meso, spuštam u tegle i pritiskate da izađe vazduh. Kad sam napunila teglu, na isti način punim i drugu. I sada ću sa sirćetom prebrisati vrhove tegle i poklopce. Zatvaram tegle. Tegle stavljam u ekspres lonac. Moj lonac je zapremine 6 litara i dodajem litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i namestit ću regulator pritiska na 120 stepeni. Ovako pripremljeno meso je slabo kiselo i mora se konzervirati na 120 stepeni Celzijusa u ekspres loncu. Ekspres lonac stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. I nakon 90 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade, nakon toga ih čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Tegle su se prohladile i otvorit ću jednu. Pomoći ću se sa nožem, uvatio je vakuum i to je znak da je dobro određena procedura. Izvadit ću meso i vidjet ćemo kako je ispalo. Ovako pripremljeno meso može vam trajati godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!